Evo ću ja nešto da izjavim za naučni forum. Ja, bar kao naučnik, sam otkrio autovaginalizaciju. A što je to? Otkrio sam je sasvim slučajno. Autovaginalizacija je proces kada uz pomoć vaskolikih sila i nikakvih drugih vi pretvarate svoj penis u vaginu. Svi imamo vaskolike sile, ali malo nas stigne do njih. A kako? Vaskolike sile se dobijaju analnim trenjem ili kad vas neko dobro izjebe uprkno. Šta je autovaginalizacija? To je proces kada vi posmatrate vaš penis vaskolikim silama i utičete na njega. On polako počinje da se diže, pa se vas naduje, pa počne sam od sebe da se suneti, da se razlaže na atome, na molekule, na katione, na pozitrone, na neutrone i ostala čuda. Posljedno 15 minuta penis se lagano, bezbolno pretvara u vaginu. Kad ste dobili vaginu, vrlo je važno da znate da ona tu stoji samo 45 minuta, koliko je školski čas. A tada moj savjet vam je da nađete iskusnog, dobrog i starog jarana da vas izjebe kao malog divljeg magarca. Kad prođe 45 minuta, sve se vraća u prvobitno stanje i vagina polako, naravno, opet ne zaboravite vaskolike sile, ona pretvara vašu vaginu u vaš penis. Brati ga, Berko, uspio si u životu.